Anelina čerka proživljava pa kao na rođendan. Otac je ni danas nije mogao videti. Asminu uputili pretnje da živ neće izaći iz Sarajeva. Ahmićeva plače na sav glas, ali je ipak krišom od Janjuša uspela da pošalje njemu poruku. Dok Aneli Ahmić boravi u realitiju Elita, zajedno sa novim dečkom Markom Janjuševićem Janjušem, njena čerka Nora slavi rođendan u domu Aneline sestre Site i njene dece. Za malenu devojčicu stigla je ekstravagantna roze torta sa ružama. Ljudi, hvala na bezbroj čestitki. Ne stižem da odgovorim. Napisala je Sita uz fotografije torte, a potom u objavi dodala da rođendan slavi i njena čerka Nija. Imali smo drugačiji plan, ali su nam vodene kozice kod starije čerke poremetile sve. Nija je napunila 3 godine pa smo čekali Norin da zajedno proslave. Tako da su nam se planovi poremetili. Plus imamo ovoliku tortu, ali mi smo srećni i zadovoljni svakako i zahvalni na svemu. Zahvalni smo i svima vama koji unazad mesecima vodite borbu za nas. Srećan rođendan curama. Volim vas beskrajno, poručila je Sita Ahmić. Nakon buđenja, Aneli se osamila u dvorištu imanja u Šimanovcima. Bila je tužna jer na današnji dan nije sa ćerkom. Međutim, ubrzo nakon toga, obezbeđenje je unelo poklon za Noru i Aneli. Njoj su stigle čestitke, torta sa slikama njene i Nore i cveće. Srce moje slatko, vidi slike, plakala je Aneli kada je ugledala sliku svoje ćerke. Sve vreme je sedela i plakala dok je gledala šta je sve dobila. Poznato je da se Aneli i Jasmin neprestano prepucavaju i međusobno iznose prljave veš, a njihova maloletna ćerka Nora također je upletena u to. S obzirom da se i dan danas postavlja pitanje da li će Durđić pokrenuti postupak protiv oduzimanja deteta. Iako Aneli tvrdi da Asmin nije zainteresovan za ćerku i da ne provodi mnogo vremena sa njom, Asmin tvrdi suprotno, a njegova emotivna objava dirnula je mnoge. Naime, Asmin je čestitao rođendan ćerki Nori, pa objavio kompilaciju fotografija i naglasio da njeno mesto u srcu nikada niko neće moći da oduzme. Durđić na sve načine pokušava da dokaže da Aneli ne govori istinu i da je on pravi otac Nori, ali da mu trenutno njena sestra Sita ne dozvoljava da vidi dete. Javno joj se obratio emotivnim rečima koje bi Aneli definitivno pogodile. S obzirom da i sama govori koliko je ćerka vezana za Asmina i da ga neretko doziva. Srećan rođendan, anđele moj maleni. Sve bih na svetu dao da te sada mogu zagrliti. Ali kome više da objasnim? Da to ne žele. Vidimo se jako brzo. Pile maleno. I šta god vreme donelo, iz mog srca i života te odneti neće. Volim te najviše na svetu i svaki dan je samo moja borba. Drugi to ne treba da znaju. Živa mi bila, anđele moj, napisao Jasmin uz nekoliko fotografija ćerke Nore. Durčiću neprestano stižu reči i poruke podrške, a da li će uspeti da vidi Noru povodom njenog rođendana, ostaje nam da ispratimo na njegovom profilu. Novinari su i danas proverili da li će posredstvom Site, Aneline rođene sestre, Asmin pokušati da stupi u kontakt sa ćerkom. Situ ne bih kontaktirao nikad u životu, nakon svih psovki i uvreda. Što se tiče poklona, poslao sam ga. Stići će kroz 2-3 sata i preko njihovog rođaka ću da se čujem sa Norom, odgovorio nam je Asmin, koji je svoje naslednici čestitao rođendan na Instagramu, nakon čega su ovu objavu krenule redom da dele i društvene mreže. Idi posle 9 mjeseci i vidi svoje dete. Nora, srećan rođendan. Anđeo, srećan ti rođendan. Malena, baš si medena.
ne idi ti od svoje mame. A što bi išao kada mu prete da neće živi izaći iz Sarajeva? Sud će sve rešiti. Da ode, rekla bi da je došao da ih napadne. Bili su samo neki od mnogobrojnih komentara na društvenim mrežama. Novinari su kontaktirali sa Sitom, devojčicinom tetkom, ali i sa Asminom, da li su danas otac i ćerka konačno stupili u kontakt. Pisao je rođaku da je poslao paket i da će mu javiti kada stigne ovde, te ako može da se čuje sa malom, međutim ništa još. Priznala je Sita, a novinari su kontaktirali i Asmina kako bi čuli njegovu stranu priče i gde je zapelo. Nisam uspeo danas, organizovali smo sve preko njihovog rođaka Armana za sutra. Nije do mene, do njih je, priznao je Asmin. Međutim, iako je u ljubavnom odnosu sa Aneli, Marko Janjušević nije mario za Norin rođendan, pa je Aneli priredio neviđenu dramu. Pojedini učesnici društvenih mreža komentarisali su da Anelin izabranik, Marko Janjušević Janjuš, nije ispoštovao Ahmićevu ćerku, kao ni njen rođendan, pa je priredio Aneli ljubomornu scenu. On je saznao da je Borislav Terzić Terza zagrlio Aneli, zbog čega je pobesneo, pa nije mario ni za činjenicu da je danas Norin rođendan i da će dete sigurno gledati Elitu, kako bi preko ekrana videla majku. Je li te uhvatio za obraze juče? Aneli, šta se ne sećaš? Sedeli smo dole na trotoaru, pitao je Janjuš. Ne znam, ne sećam se. Uplašio se Terzić pa pokušao da zavara trag. Nemojte raditi to. Šta? Pitam te šta? Urlao je Janjuš na Aneli pa nastavio. Ne radi se to, čoveče. Nemojte to raditi, ni ti ni ona. Juče joj daješ musli, grliš se sa njom. Jel se ja grlim sa nečijom devojkom? Šta ti meni pričaš dok ja pričam sa čovekom? Šta dobacuješ? Šta ti meni, Janjuše? Ko se blamira? Ako se blamiraš, otkači od mene, urlao je Janjušević iz petnih žila. Međutim, tokom sinoćnjeg intervjua kod Darka Tanasijevića, Aneli se obratila sestri Siti, pa joj naglasila da nikako ne zabrani Asminu Durđiću da komunicira sa ćerkom Norom, koja je veoma vezana za tatu. Njihova maloletna ćerka proslavlja rođendan, a Asmin joj je čestitao putem svog Instagram profila i poručio da njeno mesto u njegovom srcu niko nikada neće uspeti da zauzme.